Dobroveče i dobrodošli u emisiju Heroji u doba koronavirusa. Moji večerašnji gosti su aktivisti, ljudi čiji je prvenstveni cilj pravda, ali i određene promjene u društveno-političkom životu. Biljana Uzelac-Marinković jedna je od 20 ljudi iz opštine Klokot koji već nekoliko mjeseci protestuju pre svega zbog, kako tvrde, nepotizma, nepravde, nerada, a čućemo večeras i zbog čega sve još. Biljana, dobrodošla u emisiju Heroji u doba koronavirusa. Bolje vas našla. Za razliku od Biljane koja nema političke ciljeve, moj drugi gost, Aleksandar Arsenijević, ih ima. On se između ostalog bavi politikom, odnosno, kako kaže, političkim aktivizmom. Osnivač je i lider građanske inicijative Srpski opstanak. Jedan je od retkih ljudi u Severnoj Mitrovici koji u poslednje vreme ukazuje na brojne probleme ne samo građana Mitrovice, već i šire. Imao je svoje akcije i u Štrpcu, Prištini i drugim sredinama na Kosovu. Aleksandre, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas naša. Pomenuh ja druge sredine, jedna od njih je Klokot, odnosno Vrbovac. Tačnije, vi ste jedan od retkih koji je obišao Biljanu i ostale ljude koji protestuju ispred zgrade Srpske opštine Vitina u Vrbovcu. Kako je došlo do toga? Je li vas neko zvao ili ste vi sami otišli, samo inicijativno? Ne, niko nas nije zvao, otišli smo samo inicijativno, s obzirom da smo u medijima primetili da to nije tipičan srpski protest koji traje 3 dana i koji se posle 3 dana razbija i odlučili smo da u tom trenutku krenemo putem Vrbovca, da posetimo te ljude, da vidimo šta im je potrebno, da pružimo bilo kakav vid pomoći, s obzirom da smo primetili da su istrajni u borbi za goli život. Otišli smo do njih, zvali smo ih, evo i Biljana može da potvrdi, oni nisu ni znali ko smo mi. Skupili su se svi i došli su neki ljudi iz Mitrovice da nas vide. Mi smo razgovarali sa njima, oni su nama izneli jako ozbiljne probleme. Upravo ono... Kako vama izgleda taj problem koji oni imaju zapravo i zbog koga protestuju u Vrbovcu? Ono što sam ja vidio, to je ozbiljna borba za goli život. Znači, napomenut ću Ivicu, gospodina koji je onako sa onim zemljoradničkim rukama i borama ispunjenim zemljom, kaže meni, ja imam 5 sinova, jednog sam poslao u Srbiju, 4 su mi ovde, nije problem, nek nam obezbedi neku egzistenciju i tog ću da vratim iz Srbije. Ako ne, ja decu više za bacanje, za slanje na građevini u Srbiji nemam. To su glavni problemi koji muče ne samo stanovnike Vrbovca, to su problemi koji muče sve stanovnike u srpskim sredinama. To je ono zbog čega ljudi beže. S obzirom da su mi izneli probleme da u toj opštini ima oko 80 zapošljenih gde većina njih ne dolazi na posao, da su oni čekali svakog jutra ljude koji dolaze na posao, da samo 6 dolaze na posao, Biljana, ispravite me ako grešim, da većina njih ne dolazi u svoje sela više ni grobove da obiđe, ni za praznike, da te ljude više ni ne poznaju, da je dobar deo njih i prodao imanja. Tako da ti problemi sežu daleko, jer neko sigurno ima interes od tih ljudi kojima daje novčane nadoknade za život u centralnoj Srbiji. Ko, na primjer? Pa očigledno predsednici tih privremenih organa, predsednici opština i u kosovskom sistemu, oni su, ne znam iz kog razloga, bili u strahu da protestuju ispred kosovske opštine, zašto sam ja rekao, ljudi, vi borbu za golu egzistenciju morate da tražite svuda. Vi ste, vama creva krče koliko sam ja mogao da primetim. Mi je čovek rekao, kaže, desi se dan da ne mogu da nahranim svu decu u jednom ručku. Tako da rekao sam im, snalazite se kako znate i umete. Ja ne mogu da vam pružim taj izvor egzistencije, ali ono što je bitno, bilo ko da vam da platu, najbitnije je da vi ostanete i opstanete u svom selu, jer je jako hrabro, verujte mi, ja sa severa dolazim, jako je hrabro živeti upravo u tim sredinama.
ozbiljno hrabro, jer ja kažem, dok smo prolazili kroz neke uske ulice sa visokim zidovima, nije nam bilo prijatno. Da, oni kažu da kroz te sredine njihova deca svakodnevno šetaju i prolaze. Da. Dobro, Biljana, hajde redom. Vi ste početkom februara započeli protest ispred zgrade opštine privremenog organa, zapravo opštine Vitina, koja radi u srpskom sistemu. Blokirali ste ulaz u zgradu. Zbog čega se zapravo desio taj protest? Zbog nezadovoljstva, znači da opstanemo, da tražimo svoju egzistenciju i parče hleba. Očigledno nisu imali sluha za nas toliko godine i onda rešili smo, ajde, na protest da izađemo, da se čujemo. Možda će tako neko da nam se seti, očigledno. Zbog čega konkretno? Šta je bio problem? Zbog čega su ljudi izašli? Zbog nezaposlenosti? Zbog čega? Da, najveći problem je to. Onda je bilo i revolt, jer upošljeni ima iz centralne Srbije, iz drugih opština, a mi koji živimo u tom opštinom, nema za nas mesta i onda revolt je bio još veći. Dobro, i tada vas je bilo oko 50-ak, sad vas je manje, čini mi se. Kako se desilo to da se prepolovi taj broj, da tako kažem? Protesti su krenuli 7. februara. Početkom februara gospodin Vujić, zamenik direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, je došao 11. februara, nakon 4-5 dana kako je prošao protest, razgovarao sa svima nama, satima trajao razgovor, pojedinačno svako ponaosob saslušao, upisao i rekao je, zatražio na kraju da mu damo mjesec dana da se povučemo kako bi pronašao rješenje i da dođe nakon mjesec dana da nam sve to on obrazloži i da se pronađe neko rješenje. Mi smo poslušali, povukli se mjesec dana, čekali smo da dođe taj 11. mart. Kad je došao taj dan, mi smo se okupili ispred zgrade opštine, ušli smo unutar zgrade, čekali smo njegov dolazak. On je bio tada u Štrpcu, čuo se sa organizatorima, tad imalo i organizatora, i rekao je, pa 11. mart je do 12 sati. I onda, ajde, ništa, sačekat ćemo i otišli smo svi kući. Negde u podnevnim časovima organizatore nam šalju poruku, kaže, idemo u Štrpcu, pozvao nas, kaže, na razgovor. U redu, otišli su oni. Ivan Vujić iz Kancelarije za Kosovo. Da, u Štrpcu su bili. I tada im je ponuđeno 10 radna mesta i da se ostala masa povuče. I kako dolazi vreme za zapošljavanje, ako se ukaže prilika, onda ostalima mi ostale da se upošljavamo. Međutim, i rekao je isto da će 18. marta da on dođe da popriča sa nama i da nađemo koji su 10 prioriteti. Mi smo se složili. Složili smo se za 10 radna mesta. Ajde, najugroženijih nek uđu sada, pa onda zdravlja Bože kad nam bude došao red i nama. A ko je trebao da odluči kojih 10 ljudi od vas 50? E pa, ostali to da organizatore odluče. I onda odjednom, posle par dana, stiže u grupi poruka, kaže, ej, mi smo odneli spisak u opštini. I onda ja sam se pronašla tu, rekao, dobro, ajde, pošaljite nam taj spisak da vidimo koje su ti prioritetni ljudi. I onda rekao, zašto nismo onda svi seli lepo da se dogovorimo, ajde, međusobno da nađemo neko rješenje i da se dogovorimo i da se odnese spisak. Odneli su oni taj spisak i tu je bilo malo i svađa i vuci potegni, ono što bi se reklo, jer bilo je nezadovoljstvo. Jer organizatori su napravili prioriteti, međutim, nekih od njih nisu bili prioritetni baš. I onda i bilo im je rečeno da se povučemo. I onda čekamo mi 18. mart da dođe gospodin Vujić sa ostalima da popriča, da vidimo na čemu smo. Nije bilo problem da se sačeka i 50-a da budem na redu za zapošljavanje, ali da dođe onda mi kaže. I onda to se nije desilo. Došao je on 17. februara, dan ranije, da bi sigurno izbjegao susret sa nama, obišao opštinu i jedan od naših
drugara koji protestuju, bio je tu i čuo je, kaže, ja sam zaprepašćen, kaže, ovo od toliko upošljenih samo 5 radnika zatekao. Ko je to rekao? Gospodin Vujić. Kad je obišao opštinu, privremeni organ. Znači, kad je došao prvi put da razgovara sa vama? 17. marta. Znači, on je trebao 18. da dođe s nama da priča. S vama da priča, on je došao 17. Da, marta. Da, on došao je dan ranije i onda tad je zatekao samo par radnika u opštini. I on, njegovi reči su bili, ja sam zaprepašćen. I onda 18. mart mi smo izašli ispred zgrade s namerom da on dođe, nije došao, otišao za Beograd i mi od tog dana se ne povlačimo. Znači, od 18. marta ponovo protestujete, li vas neko od tada do sada zvao iz kancelarije? Ja bih izvinjao se da dodam. Ovo je jedna od prostih taktika razdora, bacanje vrućeg krompira u ruke protestanata, to jest organizatora protesta, kako se dešava širom Kosova već godinama unazad, kako bi se upravo razbili ti protesti. Postoje razne taktike. Ja sam isto bio organizator jedan od protesta kada smo sačuvali lokale, kada su želeli da poruše sve, pa da na ta mesta zidaju, iz vladajuće strukture zidaju svoje lokale, svoje zgrade i ostalo uz lažna obećanja narodu. I imao sam pritiske od rodbine koje me nije zvala ni godinama ranije, dobronamernih saveta, smiri se, vidi ti odradi za sebe, ti izmiri svoj interes, svi će oni da te napuste, onda lažne propagande, ovaj je bio tamo, dogovorio se, ovaj je uzeo ovo, ovaj je uzeo ono. Tako da ne sumnjam da je sigurno isto slična taktika upotrebljena i u ovom slučaju uz neke pretnje koje su sigurno upućene organizatorima koji su uzeli tog trenutka važnu ulogu, ali kasnije nisu mogli da se izbore. Tako da sam ja zadivljen upravo Biljanom i njenim saborcima. Malo čas rekao ste da se to dešava širom Kosova, ti protesti. Bilo ih je u Gračanici, bilo ih je u Pasjanu kada su ljudi protestovali. Da, i posle 2-3 dana svi srećni, svi zadovoljni, protesti se obustavljaju. Kako vlast zapravo guši te proteste? Pa tako što te organizatore pritera u ćošak, naveo sam primere na koje, kako to ide, iz mnoga lažna obećanja, mogu to sigurnošću da tvrdim. I zamislite nekog čoveka prosto koji iz sela dođe da razgovara sa nekim visokim zvaničnikom kao Vujićem i kada mu kaže vi imate sigurna mesta, sačekajte i ostalo, taj čovek se prirodno povuče i prihvati činjenicu da je razgovarao sa nekim visokim zvaničnikom, a da pritom posle toga uz pritiske raznorazne oni sebe i namire, a ostatak građana na protestima u strahu, kada kažu, kada vođi odseču glavu, u strahu se sam prirodno povuče i po mojim saznanjima većina njih već onda traži perspektivu u centralnoj Srbiji i nažalost iseljava se sa ovih prostora. Da, Biljana, rekoh malo pre, 18. marta ponovo protestujete. Je li vas zvao neko iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju ili neko od srpskih političara, možda gradonačelnik Lokota ili predsjednik privremenog organa opštine Vitina? Je li vas neko kontaktirao za sve ovo vreme? Je li ste s nekim razgovarali? Nažalost, ne. Od 18. marta došao je jednom predsjednik privremenog organa, Srđan Nikolić. To je bilo pre izbora 10 dana, nakon 4 dana kako smo krenuli po drugi put, da nam kaže da se povučemo jer do izbora neće da bude ništa i niko neće da nam se obrati. I tad nam je saopštio da on se ništa ne pita kad krenula masa da zapitkuje njega. U jednom navratu je rekao ja se ništa ne pitam i ništa ne znam. Nama je potreban čovjek koji će čvrsto da stoji i da rešava naših problema i da sasluša, a ne neko ko se ne pita. Je li vam rekao ko se pita možda? Ne. Mada znamo. Znamo ko se pita. I bili smo. Pokušali smo da odemo da razgovaramo s njima. Recite. Ko se pita? Pa, kod nas u Pomoravlju Saša Milošević. Bili smo i kod njega. Zakucali smo njegovim vratima da sasluša naših problema
i da vidimo ako može on da nam učini da dođemo do kancelarije ili neki predstavnik da nam se obrati. Jer očigledno Srđan beži od nas i tamo nas je čekao njegov šef kabineta. Ostavili smo kontakt, ostavili smo imena u nadi da će da nas pozove, kao što je rekao, telefonom. Nije se desilo toga. Nažalost, ne. Srđan Milošević je ko? Saša Milošević, Saša. To je po kosovskom sistemu gradonačelnik Novog Brda. A po srpski, ja mislim da je predsjednik privremenog organa Gnjilana. Uh-huh. I u par navrata, to je dva puta smo se obratili gradonačelniku opštine Klokot kod gospodina Vladana Bogdanovića. Primio nas lepo. Prvi put ja nisam bila, drugi put jesam. Razgovarali smo s njim, on nam rekao da nam zakaže susret sa Srđanom Nikolićem i to se nije desilo. Uh-huh. Ja sam upisala šta ste uradili, kaže majka mu je bolesna. Kaže, biće. Ja rekao, nema ništa od toga. Jer on beži od nas, on kad bi hteo da nas sasluša, on bi izašao na terenu. Došao bi ispred njegove zgrade. Očigledno pokušavaju da njihovo strpljenje privedu kraju i da istroše njihovu energiju tim odlaganjem kako bi, verovatno možda iz neke lične sujete, bežanjem od problema, ugušili na taj način taj protest. Uh-huh. A šta vam je gradonačelnik Klokota rekao tamo kad ste razgovarali? O čemu ste razgovarali? Šta ste vi njemu rekli? Šta je on rekao za... Pa recimo, on otprilike zna koja osoba u kakvoj se situaciji nalazi. Zna svakome i on, ljubazno nas, stvarno, on primio i saslušao. Ali to što nam je rekao da će da nam dogovori sastanak sa gospodinem Nikolićem nije se desilo. Čekamo još uvek, evo nedelju dana prošla, nema, znači, ajde, u redu je jedan dan, dva dana da mu majka bolesna, ali mi nećemo 24 časa da ga držimo. Pola sat da mu kažemo o čemu je problem, daj, ajde da idemo, da se pokrenemo, ne moraš ti. Ako nisu u situaciji, ajde mi ćemo, samo nam kaži gde da se obratimo i kome. Jer više stvarno došli smo do kraja, nema gde više da idemo i nećemo da se povučemo, nikako. Dobro, a ko su ljudi koji danas protestuju u Vrbovcu? Iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju su nedavno kazali da među vama ima i ljudi koji su dobili kuću od Kancelarije, pa i onih koji rade u institucijama države Srbije. Ko su ljudi koji protestuju u Vrbovcu sada, vas dvadesetak? Ljudi su nezadovoljni. Ljudi su sa po pet člana, ma sedam, osam člana porodice i socijalno primanje. Znači, to jel ne su može... to nezaposleni ljudi? Jeste. Ima dve osobe koje su dobile kuće iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju, međutim, zidovi oni ne može da jede. Deca traže, treba da školuje decu, treba da obuče decu, treba da se bori za njihov, da ta osoba poraste, da... Znači, i sad cene kako su skočile. Ovo ne može ni sa platu, ni sa dve plate da se izdrži kraj s kraj, da se skrpi mjesec, a ne sa socijalnim primanjem. Znači, ne znam. Znači, svi su nezaposleni ili... Jeste, nezaposleni. Svih dvadesetak? Pa ima jedan dečko je na 50% koji prima primanje iz Srbije, međutim, on je podstanar kod babe i gospodin Srđan mu je rekao, kaže, kupi plac da bi ti mi napravili kuću. Kaže, pa ja sa 20.000 šta mogu da kupim? I onda traži on povećanje na tih 50%. Da. A većinom nas je nezaposlena, da. Dobro, iz Kancelarije također kažu da je među vama i jedan odbornik u opštini Klokot iz jedne opozicione stranke i da se taj protest i blokada zgrade opštine zapravo na neki način koristi za ostvarivanje nečijih političkih ciljeva. Sigurnošću tvrdim da nije tačno da Kancelarija ako traži dlaku, jajetu i taj odbornik da nam ga nameće, ne. A to je osoba koja i ona se bori za opstanak i da može da živi svoj život ovdje na ovim prostorima. To je osoba koja je nedavno dobila
na izborima odborničko mesto i ona je bila nezaposlena i nema nikakvih primanja iz države Srbije. Znači, on se sam izborio kako sa drugarima preko rodbine da dođe do tih određenih glasova da bi obezbedio parče hleba. I njegova plata, ako on nema sednicu, 90 evra. Šta je 90 evra danas da on mesec za mesec? I mene bi mi bilo sramota da kancelarija takvu izjavu, da takvu izjavu iz kancelarije čujem da mi smo građani ili drugog reda. Mislim, valjda treba za svaki srpski život da se ona bori i pita i da pomogne, a ne da nas odvajavaju kao pozicija i opozicija. Mislim, na šta smo spali. Da, kažete, 20-ak ljudi tamo protestuje, svi su nezaposleni. Gde traže posao? Zašto baš posao u opštini? Jel ima još nešto da se radi u Klokotu? Jel može privatno negde da se radi? Pa, nažalost, ne. Nije situacija kao po Srbiji da ima firme, da ima fabrike, da bude upošljavanje. To su više albanskih firme i fabrike. Kod nas su samo opština Klokot, ova srpska opština, ambulante i prosveta. Znači, za ambulanti ti trebaš medicinu da imaš završeno. Nema gde druga. Jel mogu svi da rade u opštini? Koliko opština ima radnika zapravo? Pa ispred kosovske opštine to su već popunjena radna mesta. A srpska? Vi tražite, gde tražite posao zapravo? Tražim od države u Srbiju. Mislim, nemamo mi 20 godina, nemamo nikakvih primanja od države Srbije. Apsolutno nikakvih. Ali za našu bolju budućnost i u kosovskih institucija bi radila. Znači, ne biramo mesto i šta ćemo da radimo. Problem je, srpska opština ima dosta upošljenih sa strane, kako je i Aleksandar naveo, iz centralne Srbije, koje u opštini za Božić ni za Uskrs ne dolaze, a se nalaze tu. Znači, oni hvataju naša mesta za koji se borimo ovdje i koji smo rešili da ostanemo ovdje. I zato to nezadovoljstvo je tu fokusirano na privremeni organ. Da. Ja mogu da razumem revolt, opravdan revolt upravo tih ljudi, s obzirom da svake godine na Kosovu dolazi iz budžeta Republike Srbije 750 do 800 miliona evra, što znači da u poslednjih 10 godina svaki građanin, da uzmemo 50.000 građana punoletnih, svaki punoletni građanin, pored plata, penzija i infrastrukturnih projekata, morao bi da ima čisto 100.000 evra u kešu. Ja ih nemam, siguran sam da i gospođa Biljana nema i njeni saborci, nemate ih ni vi, siguran sam, verovatno ne biste radili ovaj posao da imate 100.000 evra u kešu. Tako da imamo jedan vrh političke elite. Gde idu te pare onda? Imamo jedan politički vrh elite koji se više i ne krije i koji vozi auto od po 50, 60, 70 hiljada evra, vedri i oblači. Tako da tu idu ti novci. Ne znam kojim tokovima i šta, ja se nisam pozabavio istraživačkim radom, ali eto, vama prilike kao novinarima da se i novinarima drugih redakcija da se pozabavite sa tim istraživanjima, istraživačkim novinarstvom i da vidite gde idu ti tokovi novca. To su ozbiljni novci, 750 do 800 miliona, evo, 2021. godine na Skupštini je osvojen budžet od 800 miliona evra za Kosovo i Metohiju, što znači da su to ozbiljne cifre. To bi se na terenu i tekako primetilo. Mi bismo imali švedski standard samo iz budžeta Republike Srbije. Da ne pominjem, budžet Kosova i budžet Evropske unije koje daje kroz određene fondove i ostalo. Dobro. Vi ste pre nekoliko mjeseci bili u Štrpcu. Hteli ste da razgovarate sa gradonačelnikom Štrpca, Daliborom Jevtićem, oko ski centra, ali završili ste u policiji. Kako je došlo do toga i jel ste imali zakazan sastanak ili ste otišli tek onako? Mi smo želeli da zakažemo sastanak, međutim videli smo da nas izbjegavaju. Ja sam samo
teo da snimim, da se snimim ispred kancelarije, da kažem da sam bio tu, da ne bude da nisam, i pitanja koja bi mu postavio, a to pitanje je bilo da li je to bila kupovina karte slobode, s obzirom da njegovi partijski drugovi su već u Podujevu, da li je to bila kupovina partijske slobode, što dovodi u sumnju da posle raznih hapšenja i odjedanput je naprasno u izmaglici predatski centar Brezovica, a da napomenem da je poslednji uhapšeni upravo onaj kojeg je opština Štrpce delegirala kao direktora, predsednika borda direktora koji se islikao sa Vjosom Osmani na Brezovici. Tako da tu imamo veliku spregu kriminala i politike i što upravo te stvari utiču na mogućnost političke borbe za srpske interese. Neko je tu ko je uhapšen, taj slučaj se vodi upravo zbog, ja mogu slobodno reći, prekrajanje demografske slike u opštini Štrpce, u većinski srpskoj opštini Štrpce, gde je neko u drugom i trećem stepenu zaštite, ljudi koji se optužuju, dao dozvole za gradnje preko 2000 albanskih objekata, što kuća, restorana i svega ostalog, i što je navelo dosta ljudi da se iseljava. Sad sam ja razgovarao sa prijateljima koji čine opoziciju u Štrpcu i kažu, mi se sad nalazimo u bezizlaznoj situaciji. Mnogi ljudi su pobegli upravo od ove vlasti, a sad ova vlast i njihovi satrapi beže upravo od policijskih akcija, po meni opravdanih policijskih akcija, u centralnu Srbiju, seleći porodice i sve ostalo. Što znači, od nas više nema ništa, ostaće neki mali broj ljudi, tako da nemojte mnogo da brinete o nama zaboravljeni. Da. Nedavno neka se nadležne institucije bave dalje time. Da, naravno, ali mogu da iznese svoje mišljenje. Da, naravno. Nedavno, tačnije početkom februara, ste hteli da razgovarate i sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem oko organizacije srpskih izbora na Kosovu, pa i tu niste naišli na razumevanje, ali bar niste privedeni u policiju, je li tako? Policajci su nas ispratili, vaše kamere su upravo to bile ispratile. S obzirom da se bavim politikom, spreman sam i na takve stvari, i na hapšenja, i to je deo toga kao u Štrpcu, gde je bukvalno telefonom pozvan komandir policije i gde smo mi po hitnom postupku uhapšeni za pretnju i ne znam ti šta ja već, ali sva sreća pa smo imali taj snimak koji je mogu telefonom da potvrdi našu nevinost. Otišli smo da na vreme, s obzirom da smo imali prethodnu situaciju sa referendumom, a gospodin Kurti je uvek navodio i dan danas navodi da hoće da razgovara sa svim Srbima, da su njegova vrata širom otvorena za sve Srbe, i mi kao neki politički predstavnici koji smo imali određeni broj glasova, smo želeli da pozovemo njega, ambasadore Kvinte, poslali smo mail kao i Goranu Rakiću iz Srpske liste, nismo želeli da pravimo politički problem kod toga, nego smo želeli da, eto, Srpska lista, ako se već iskreno bori za interese građana, na vreme stupi kao naš saborac u pregovorima za održavanje izbora na Kosovu. Niko se nije pojavio osim nas. Došli smo do portirnice gde nam je rečeno niko nije u kabinetu, iako smo u medijima najavljivali da dolazimo u 11 časova u ponedeljak tog dana. I kasnije smo imali upravo ono na što smo mi upozoravali, rešavanje problema u minutu do 12. Kako bi se politički poentiralo, ne samo u Kosovu, možda i u Srbiji, dizale tenzije i tako ostvarljivali neki politički ciljevi. Da. Biljana, koji su vaši zahtevi sada sa protesta koji se dešavaju u Vrbovcu? Šta vi tražite sada od kancelarije? Od koga zapravo tražite i šta? Mi politički tamo nismo da se razumemo kao što nas predstavlja kancelarija u par navrata. Mi smo tamo samo po pitanju naše egzistencije, naše pronalaženje radnog mesta da bi mi mogli porodice svoje da izdržavamo. Znači, naš zahtev je naše upošljavanje, da tih duplih plata što se non stop govori da se dovedu na minimum,
kako bi se našlo za svi ista prava da imamo svi. Onda da oni radnici koji su upošljeni da krenu više da dolaze napokon na svojih radnih mesta, jer ja živim u Vrbovcu, ne znam koji su radnici opštine, ne znam kakav servis obavlja građanima, ko stoji na raspolaganju i šta radi. To su naši zahtevi. Dobro, i šta ako kancelarija kaže, evo mi dolazimo sada da razgovaramo sa vama, hoćete li ovoga puta biti jedinstveni? Jel imate sada organizatore i jel verujete da može opet 20 ljudi da se zaposli? Šta ako oni ponude opet 10 radnih mesta? Šta će se desiti dalje? Ne odustajemo. Svih 20, koliko nas je od 18. marta, sada smo bez organizatora, nažalost, svako za sebe, ali jedinstveni. I dok se ne ispune naše zahtevi, nema odustajanja. Dobro, vi blokirate rad opštine na neki način, jer ti radnici dolaze na posao? Dolaze, da. Najviše njih je došlo 7. Dođu do ograde dvorišta, posedu 15 do pola sat najviše. Kada sa nama neko popriča ili međusobno okupe se kao grupica i odu. U zgradu uopšte ne ulaze? Ne, nema ulazak. Ne. Znači od 18. marta zgrada opštine je skroz zatvorena, oni ne rade uopšte? Ne. Ne dolaze znači ne na posao? Ne. Dobro, vi ste rođeni u Skoplju, tamo ste završili školu, ali ste se pre oko 20 godina, tačnije 2004. godine, udali u Klokotu gde i danas živite. Kako se danas živi u Klokotu i od čega ljudi uglavnom žive tamo? Da vam kažem, teško je. Mala sredina, kako za omladinu, tako i za nas malo starijih. Nažalost, imamo samo par kafića, 2-3 kafića u celoj opštini, da nije i to mnogo, mnogo teško. Nema, za decu nema gde i hobi, i za relaksaciju, i za rekreaciju. Znači, bukvalno, telefon, kući, škola, to je, takav je život u Klokotu. Dok kad odem u Skoplju, evo, moje rođaci, znači, imaju i karate gde da treniraju, i košarku, i fudbal, kod nas to nema, nažalost. Nema prvo i prevoz, nemamo, moramo svojim automobilima da se snalazimo i oko prevoza, kamoli nešto drugo, znači, sve je otežano. A od čega ljudi žive, šta rade? Pa, bave se poljoprivredom, najviše, a i ova socijala isto, od socijalnih primanja. Ima par porodica koje su bliži vlasti, onda oni imaju po dupla primanja, trodupla, ne znam ni ja, ostali socijalni slučajevi i poljoprivreda. A kakva je situacija sa prodajom kuća i imanja i odlaskom Srba u opštini Klokot? Sve češće i sve veće. Nažalost, evo ja za koga trenutno znam, koji će uskoro, sledeći ili onaj tamo naredni mjesec da se ocele, to su dve porodice sa decom. A u poslednjih 10 godina... Koliko je ljudi napustilo Klokot? Je li imate mnogo, oko 90 porodica sa 500 članova. Najviše mogila i Klokot. I prodali, i manje, i sve. I zbog čega odlaze i gde? Pa ima koji otišli su i u centralnoj Srbiji, ima i u inostranstvo. Naravno, zbog svoje egzistencije, pronalaženje posla, jer nije bilo toga ovde. I čini mi se kako je došla Srpska lista, sve više ljudi odlaze. Umesto da ostajemo, da se vraćamo, povratak da bude što više nas, ono, dešava se suprotno od toga. A za koliko se prodaju te kuće i imanja? Kako se kreću cene? Pa zavisi kako, koje mesto. Recimo u Klokotu cene su baš skuplje i kreću se po ar. Recimo ima i za 20.000 eura ar da se proda. A recimo vamo u ostalim mestima gde se mi nalazimo 150 eura ar. A ko kupuje te kuće? Albanci. Nažalost, Albanci. Dobro, vi ste pre 5 godina počeli da pravite kuću, ali ste nedavno izjavili da može lako da se desi da i vi stavite tablu kuća na prodaju. Teško mi je što ovo moram da kažem.
Pa eto, upravo zbog ovih razloga. Znači, ne može da se postigne sa jedno primanje da mi mjesec preživljavamo, a kamoli da gradimo kuću. Znači, kuću smo sagradili bez ičije pomoći. Ono što nam ostavio pokojni svekar, da imamo za u centralnoj Srbiji nešto da sagradimo, ako ne ide Bože, ovdje ne bude situacija kako treba, mi smo rešili da ostanemo ovdje i uložili smo novac ovdje da napravimo i ovdje da ostanemo. Opet iz države Srbije, znači blok nismo dobili. I da nas ohrabre, da kaže čekaj, ove ljudi ovdje prave. Nije bilo toga. Bilo je obećanja, pusta radovanja, ono što kažu, ali... Jeste se obraćali za pomoć? Jesmo. Par navrata i predsjedniku privremenog organa. I ja sam tražila kod njega posao i suprug je išao. Njegove reči su bili kome treba da se pomogne, to ste vi. Vama se nikad nije pomoglo. Pisali smo par navrata materijal. Ajde, prvo je bilo oko zidanje, sazidali smo, ništa nije bilo. Ajde, progurali smo kredit, ovako, tako, znamo mi. Došlo je do maltarisanja, ajde za maltarisanje. Ko zna gdje su završavali te naše zahtjevi i papirologije. I kad smo došli već, ajde onaj krov, ajde izolaciju pišite. Kad smo pisali izolaciju, predsjednik opštine Klokot, tad još je bio Božidar Dejanović, rekao je suprugu, kaže, nema ništa od tvoj materijal. I onda otišli smo da vidimo sa Srđanom. Kaže, pa ja vam obećavam da Dilin most, to su njegove reči bili, ali Dilin most ne. I onda zato takav revolt se javio u nama i suprug me je naterao da izađem upravo na ovih protesti. Vi živite samo od plate vašeg supruga? Jeste, da. Aleksandre, vi živite u Severnoj Mitrovici, u Mitrovici ste i rođeni. Kakav je trend tamo kad je odlazak Srba u pitanju? Je li iz godine u godinu sve manje ili više onih koji odlaze? I koji su najčešći razlozi zbog čega odlaze? Iz godine u godinu je trend rasta ljudi koji odlaze. Upravo zbog istih ovakvih problema koje imaju u selu Vrbovac, nego... su malo veće sredine, pa nekako te porodice koje se iseljavaju mnogo tiše nego kod njih, gde vide na terenu i na manjem prostoru. Međutim, kažem vam da do sada su se iseljavali, odseljavali mladi ljudi, perspektivni sa mogućnošću sa visokim zvanjima, upisivali fakultete, pa kasnije porodice, cele pređu zbog dece, kako kažu. Međutim, sada decu upisuju u srednje škole u gradovima centralne Srbije, ožive gore, dolaze maratonski u dogovoru sa svojim pretpostavljenima, sa nekim, da kažemo, rasporedima koji su maratonski od 3-4 dana. To se dešava i ovdje u Gračanici i u svim mestima na Kosovu. Dolaze maratonski da odrade po 4-5 dana, vraćaju se udobno svojoj porodici, udobnim domovima u centralnoj Srbiji. Ne krivim ih. Znači, zbog bezbednosti situacije, izostanka perspektive za te ljude, oni su otišli tamo. Najveći problem su, kažem, doktori, od kojih zavise naši životi, koji su umorni tim maratonskim radom i niko ne želi svom detetu sutra, visokoškolovanom, da dozvoli, ni, evo ja sebi ne bi dozvolio da sutra odem kod nekoga, da skupljam glasove, da molim, da kumim i da gorim od sebe, pravim volju kako bih dobio neko radno mesto, a ne zbog kvaliteta mojih zvanja koje mogu da pružim svojoj sredini. A ljudi koji odlaze prodaju svoje kuće, stanove ili... Je li slučaj kao u Klokotu ili... Pa da, da, ima ljudi koji prodaju svoje stanove, pa se kasnije vrati privatno žive kako bi radili, nastavili, kupuju stanove, skupljaju novce, dižu kredite, kupuju stanove za decu kroz
kroz razne kredite, računajući dete će da mi studira tamo 5 godina, pa ću svakako da otplatim taj stan ne plaćajući kiriju za stanovanje. Tako da trend rasta i iseljavanja ljudi je ogroman na severu. Imamo svojevrsni popis, nažalost, upravo na poslednjim izborima 3. aprila, gde su podigli nebo i zemlju i svakog čoveka izvukli iz kući iz svih srpskih sredina i gde imamo brojku na celom Kosovu od 20.000 stanovnika. Začudio me gospodin Kurti koji je rekao da je to 17% ljudi koji su oni pratili izašli. Ali onda kasnije, kada sam shvatio, neko će sigurno upitati i njih gde su vam toliki Srbi. Znači, ljudi, gde su nam toliki Srbi? Gde smo nestali? Znači, to je najveći problem. Ono, idem gradom, gledam umrlice da vidim koga danas nema. Međutim, gledam Facebook, društvene mreže. Ljudi u centralnoj Srbiji se slikaju, neki drugari, poznanici, i kažem, aha, turistički otišao, zanimljivo. Možda je nedelju dana kod rođaka. Prođe tako vreme, neko koji je njemu bliži, kaže meni, da on se već snašao gore, ima devojku, planira da se ženi, osnuje porodicu. Što znači, na Kosovu ostaju nejač, znači deca i starci. To je najveći problem koji nam se dešava. Evo, 18-20 hiljade stanovnika, punoletnih građana na Kosovu imamo. Imamo 2746 punoletnih građana u Mitrovici. Pse su vodili jer nisu imali kome da ih ostave. Morali su da idu na glasanje u Rašku. Gde su onih famoznih, evo ja sad pitam i međunarodnu zajednicu i sve koji kosovske izbore posmatraju, gde su onih famoznih 13.000 ljudi, glasača koji su glasali na izborima u kojima smo se mi takmičili? Gde su? Ko ih je pojeo? O tome se radi. Što nema demokratije, nema pluralizma i nema perspektive za ljude na Kosovu. Pogotovo mlade. Znači, ne daje se jedan sajt, opština ne daje srednjoškolcima, studentima prirodno-matematičkog fakulteta, fakulteta tehničkih nauka da odradi, koji košta tenderski 1.000-2.000 evra. Da mu daš želju, mogućnost da on stvara u svojoj sredini. Pa i taj student koji studira u Mitrovici, kada vidi sve to, ni on više neće živeti na Kosovu. Otići će negde bolje, preneće mu utiske neko iz Kragujevca, Beograda, Niša, reći mu radimo na tim i tim projektima. Primamo novčanu nadoknadu za to. Na arhitekturi isto tako. Grade se projekti, uključuju studente, ne plaćaju ih. Pa kada kaže student iz Beograda koji je iz Mitrovice, studira u Beogradu, kada kaže svojim kolegama, generacijskim drugovima, kaže pa mi smo radili na nekim projektima, pa imamo neku platicu, zavisi od projekta, oni gledaju bledo i začuđeno. Šta je to? Znači, to je ono, ne da im se mogućnost za idejom perspektive na Kosovu. Preživljavanje od dana do dana, ne možeš da isplaniraš godinu. Dan, mesec unapred. Upravo iz tih razloga. Baš iz tih razloga, od lažnih obećanja. Evo, navela je gospođa Biljana, obećavali su ovo, obećavali su ono, pa ajde, sačuvat ćemo se, držat ćemo se, ajde, u iščekivanju da će nečeg biti. I na kraju, kad ne dobiješ ništa, stavljam tablu. Predajem se. Nažalost, ljudi su prisiljeni da se predaju. Goloj egzistenciji, golom životu. Ono što mi radimo i pokušavamo da radimo upravo je ovaj način oslobađanja ljudi, da ljudi izađu sa svojim problemima. I kada se ljudi budu oslobodili, ja znam da je, iako imam ministarstvo za povratak, ideja povratka Srba gotovo nemoguće. Ali ako novim generacijama osiguramo siguran opstanak, nakon toga ćemo im sigurno osigurati i povratak onima koji su otišli i nisu se dobro snašli u gradovima centralne Srbije ili inostranstvu. Dobro, vi ste 6 meseci radili i kao nastavnik hemije u školi, pa ste dobili otkaz zato što ste, kako tvrdite, osnovali građansku inicijativu Srpski opstanak. Je li vama rečeno da ste zbog toga dobili otkaz ili vi to tako sami mislite? Je li vam neko rekao da zbog toga ste dobili otkaz ili... Mi smo osnovali građansku inicijativu, obznanili u medijima i nakon toga ja sam išao na sednicu nastavničkog veća gde sam dobio časove za sledeću godinu. Časove
to jest normu časova koju ću držati učenicima. Međutim, 30. me je pozvao direktor u kancelariju svoju i rekao mi je, meni iz školske uprave naređuju da ti ne produžim ugovor, da ti prekinem ugovor o radu. Naveli su mi neke šture odgovore na to. Ja sam rekao, ovo je sigurno politički motivisano jer nema razloga, jer sam ja jedini diplomirani master hemičar u poslednjih 15 godina u Mitrovici. Da se razumemo. To je ono što sam malo pre pričao. Da ljudi sa visokim zvanjima, sa mogućnosti sa visokim zvanjima beže. Međutim, on me posle 2-3 dana zvao, rekao mi je, ja sam tu, ako treba, vrati se, ja to neću da uradim, neću da se bavim tim malverzacijama, vidim šta je u pitanju. Međutim, iz mog ličnog straha da mi sutra napravi još veći problem na poslu i da nisam hteo ni direktora da uvlačim u to, da, pošto stvari tako funkcionišu, da sutra nosim njega na duši, da ga oni sklone sa radnog mesta. Koji oni? Pa Srpska lista. Srpska lista kontroliše sve, drži sve konce u svojim rukama. Znači, bukvalno sve. U svim institucijama, i kosovskim i srpskim. I onda se desilo to da je direktor pod pritiskom nakon 15 dana nije želeo da učestvuje u tome. Nije postojao nastavnik hemije tih 15-20 dana u srednjoj školi gimnazije u Kosovskoj Mitrovici. On je hrabro podneo ostavku. Hvala na tome, pokazuje svim građanima kako se drži glava uspravno. Ali vama u svakom slučaju nije rečeno da zbog toga ste dobili, već nešto indirektno, je li tako? Pa indirektno su mi došle vesti po kuririma određenim, smiri se, dobit ćeš radno mesto opet, vratit ćemo te na staro radno mesto, pod ugovorima od 3-6 meseci, zašto sam ja rekao, ljudi, to nema nikakvog smisla da ja budem rob sistema i vaš rob. Moja uloga je ta, shvatio sam da smo na rubu egzistenciji kao narod na Kosovu i da je ovo poslednji interval vremena u koji ja mogu da se aktiviram kako bih nešto uradio i ostavio neki trag, kako bi se ti građani sačuvali ovde na ovim prostorima. Dobro. Danas se bavite ugostiteljstvom, imate i mali ranč na Malom Zvečanu. Je li taj ranč neki biznis ili onako za svoju dušu? Hobi, samo održivi razvoj. Pokušavamo da približimo ljudima veštine i sport jahanja u skromnom delu Malog Zvečana koliko god možemo, i panoramsko jahanje, čisto sednemo nekog na konja. Cene su jako niske kako bi obezbedili čisto neku balu sena konjima koji rade i priuštaju to zadovoljstvo građanima. Tako da to je samo održivi razvoj od ugostiteljstva. S obzirom da je, kažem, trend iseljavanja sve veći i veći, tako da ugostiteljstvo, mogu reći, u Mitrovici propada i sve manje i manje ima prihoda. Ranije je moglo da se ostavi nešto sa strane, međutim desila se korona koja je sve ugostitelje stavila u jedan nezavidan položaj, ostavila u dugovima, i gde tek za godinu dana ugostitelji mogu da otvore oči i da vide svetlo na kraju tunela. To jahanje vi ste demonstrirali i u Mitrovici. Čini mi se, šta se to desilo? Pa desilo se u doba korone da sam ja izašao sa konjem i sa tadašnjom devojkom u centar grada i izrazio neki protest zatvaranju i ostalo. Tako da tada je bilo sve tako haotično, ljudi pozatvarani, želeo sam da, eto, izrazim neki vid protesta. Da. Dobro, Biljana, kako je u Klokotu bilo tokom pandemije koronavirusa? Šta je bilo najteže? Sada je situacija već malo relaksiranija, da tako kažem, ali pre par meseci smo imali čak i policijski čas, ali i mnoge one druge rigorozne mere. Šta je ljudima u Klokotu bilo najteže, da tako kažem? Pa recimo, kao u svim sredinama na Kosovu, bilo je teško i u Klokotu. Pa najteže je onaj deo kad po sad vremena smo imali prilikom da izlazimo, da namirnice obezbedimo za sledeći ili narednu nedelju, za sledeći dan. Čini mi se da je to bilo najteže u Klokotu. Mada
imalo i obolelih, imalo i smrtnih slučajeva, imalo je baš... Bilo je teško, znači. Dobro, Aleksandre, predsjednik Srpske liste Goran Rakić najavio je da je specijalno tužilaštvo Kosova pokrenulo postupak protiv 70 i nešto Srba sa severa Kosova, među kojima ima i političara, gradonačelnika, poslanika, privrednika i drugih građana zbog, kako Rakić kaže, kako Priština tvrdi, napada na ustavni poredak Kosova. Imate li neke informacije i kako ocenjujete najavu Rakića da će odgovor na to biti potpuna građanska neposlušnost? Odgovorom potpune građanske neposlušnosti baca se lopta na teren građana, s obzirom da više niko i ne veruje njihovih obećanih osam izlazaka do sada iz kosovskih institucija. I da su građani bukvalno ostavljeni sami sebi. Mi ne znamo ko je na tim spiskovima, ali znamo ko nije. Upravo je Rakić naveo da on nije, da gospodin Igor Simić nije na tom spisku i ne znam ko već. Tako da vrana vrani oči ne vadi, svoje meso se ne jede. To su lepe narodne izreke u srpskom jeziku. Ljudi se ponašaju panično u Mitrovici, niko ne zna, niti su objavili koji su to spiskovi, pozvali su samo medije koje su naklonjeni njima, nisu pozvali ostale medije poput Koseva koji bi im postavio neko pitanje kako bi raširili nedoumice oko tih spiskova, tako da kada šetate gradom svaki drugi čovjek kaže ja moram da bežim, ja sam na spisku. Znači šire se i dezinformacije verovatno, kalkulacije imenima. A zbog čega konkretno mislim? Mene je juče jedna žena zaustavila, misleći da ja, baveći se politikom, imam neke bliže informacije, povukla za rukav i rekla, Aco, sine, da te pitam, jer su moji sinovi na spisku. I onda mi je rekla imena sinova, ja kažem, ja stvarno nemam uvid u te spiskove, niti sam video. Kaže, ja ću da ih sklonim za svaki slučaj. Upravo takvo panično ponašanje građana može da izazove još veće probleme ulaskom specijalnih jedinica kosovske policije na sever, jer će neku u strahu možda napraviti neku glupost. Razumete? A juče smo imali u severnoj Mitrovici, u multietničkom naselju Bošnjačka mašhala, pretresanje nekoliko srpskih objekata i gde su uručena dva poziva za javljanje u specijalno tužilaštvo. Ja stvarno ne razumem kada je to ROSA postala pošta Kosova da tako uručuje pozive sa dugim cevima, ljudima za saslušanje. Znači, to su stvarno opasne stvari s kojima se neko igra, a sa napadima koje osuđujemo, sa napadima na kosovsku policijsku službu, pograničnu službu, neko ozbiljno igra dodole, stari građani će razumeti i znati šta su dodole, igra dodole kako bi prizvao ne kišu nego oluju na Kosovu. Tako da u ovom svetu sada rata u Ukrajini, a imali smo i sam primer gde su početkom rata u Ukrajini Srbi okarakterisani kao mali Rusi, gde je čak reagovala i Viola von Kramon u Severnoj Mitrovici. Mi smo imali tabanje plodnog tla upravo za neke nerede na Kosovu. A za šta se terete ovih 70 i nešto ljudi? Jel imate neke informacije? Znali se nešto? Koliko sam obavešten za oštećenje javne imovine, oštećenje privatne imovine, terorizma, izazivanje opšte opasnosti, pokušaj ubistva, napada na službeno lice i kršenje ustavnog poretka Kosova. Da. Dobro, evo, stigu smo i do samog kraja. Ja se izvinjam, ja ću da napomenem da se upravo radi o dva slučaja, to su barikade i ono ispred apoteka. Znači, ceo sever je bio na barikadama, što dobrovoljno, što poslom pozivan od strane direktora i tako dalje. Svi su uplašeni da mogu biti na tom spisku. Sad se pojavila informacija da postoji i drugi spisak o 135 ljudi. Znači, neko treba da izađe od zvaničnika i da smiri situaciju, pogotovo smatram da je to uloga međunarodne zajednice upravo sada i da se započne dijalog oko toga kako se ne bi stvarale još veće tenzije na Kosovu. Da. Dobro, evo stigli smo i do samog kraja. Sve goste u skladu sa nazivom ove emisije. Pitam, ko su za vas heroji u doba koronavirusa?
Biljana, recimo, za mene medicinsko osoblje je bilo heroji i generalno žene. Uvek žene su heroji. Za mene svi oni koji su bukvalno preživljavali taj period koronavirusa, a naravno i medicinsko osoblje koje je davalo sve od sebe da spasi naše građane. A ko su antiheroji, imali ih na Kosovu, ne samo kad je u pitanju koronavirus, nego eto i generalno? Imamo dosta antiheroja, dosta džokera, dosta svakakvih likova, tako da možemo da nabrojimo neke od njih, to su upravo one strukture, to su Tači, Haradinaj, Goran Rakić, Igor Simić i da ne nabrajam više, ima ih baš dosta. Mnogo antiheroja imamo na Kosovu. I bivši gradonačelnik Lokota, da se nadoveže. Ko su po vama antiheroji? Pa eto, bivši gradonačelnik opštine Lokota. Zašto? Zato što je mnogo otkaza dao i ja bi istraživački vi kao novinari da poradite na tome. A kome je dao otkaze? U zdravstvenom sistemu, svima, prosvetnom, pa to je možda preko 70-80 otkaza dodeli. Verovatno uzimajući model kao i u svim drugim opštinama, zapošljavajući svoje poslušnike, rodbinu i ostalo. Jel su neki novi ljudi zaposleni posle toga ili? Ne bih dalje. Zašto? Ne bih. Nemojte da vas bude strah kada ste već javno istupili. Ma ne, pa ne znam, ne mogu sa sigurnošću da kažem. Jeste rodbina i od sinove devojke, ali odakle znam 70 kome sve dao. Dobro, Aleksandre, Biljana, hvala što ste bili moji gosti i što ste učestvovali u ovoj emisiji. Hvala vama. Hvala vama. Dragi gledoci, hvala i vama što ste nas pratili. Vidimo se za 2 nedelje sa novim herojima. Prijatno.